Također, Saša, ako možeš ovo da pročitaš, evo mogu, možda neki gledalac pošalje odgovor u neko od narednih emisija. Koja škola je najlakša u Srbiji za vanredno polaganje? Pa verovatno mislim na srednje škole, pošto srednje škole nisu obavezne. Imaš po ovim manjim mestima te neke Miki malo škole, imaš, ne znam, trgovačka, saobraćajna. Mislim, sve su te škole, ali najbolje kad odeš u neko selo ili u neki mali gradić, razumeš? Razumeš? To ti je, onda tu najlakše možeš da... Tu nisu ljudi toliko alavi, razumeš? Onda to može na brzaka se završiti sa sitne pare. Iako i u gradovima može to se završiti, ali sve te škole su manje više, samo nemoj neka matematička tamo da te maltretiraju, nego neke ovako, saobraćajna, ne znam, za zanatske te, da li treba praksa da ideš, ali te neke, trgovačka i tako, to je, mislim, saobraćajna, trgovačka i to, to se završava. Sad da se ja moj prijatelj iz Amerike, roditelj, otac ga maltretirao, nije završio 4. razred srednje škole i on dolazi iz Amerike ovde, da polaže vanredno, da završi saobraćajnu školu tu u jednom gradu u Beogradu, u jednom gradu u Srbiji, da ne kažem u kom gradu, i on došao u tu Srbiju da polaže ta 4. razreda, a ovaj otac tamo sa direktorom škole završio da on to na brzaka sve završi, platio sve što treba. I kako se zove, i on došao tamo da polaže, srednja saobraćajna škola, bila 3 pitanja. Prvo pitanje je: šta je autobuska stanica? I sad kaže, da, autobuska stanica je mesto gde ovaj putnici čekaju da dođe autobus, ovo se nije ni pripremao, i gde staje autobus i da pokupe putnike. Dobro, sledeće pitanje, šta je pešački prelaz? Znači, tako neka pitanja, mislim. I on je bato ispucao, ne znam, bio tamo pola sata od utra, ispucao za pola sata celu 4. godinu, dobio diplomu, razumeš. Jer bio đak generacije, nije? Ne znam da li bio đak generacije. A da li je dobio zlatan sat? Ako je kupio zlatan sat, ovo će da mu kupi zlatan sat i daj im 100 evra. Razumeš, oni će da kao dobio od škole zlatan sat, bio đak generacije. Sve može. Da ugraviraju ime i prezime. Ugraviraju ime i prezime. Ti doneseš zlatan sat sa ugraviranim imenom i prezimom i daš direktoru 100 evrića. I on će ti organizuje ceremoniju đak generacije. Sve može.